Ne ide više kao tamo ku džamiju, ne ide više na iftar, imaju sad opet, imaju još tri iftara će biti. Ne bih i nošao, rekao sam, neću vam doći, ne daj Bože. Nemoj role tako, Bosnijak. pa trebaš ići role, nemoj tako. Neću Allahom se Pa kunem, nemoj, zaklu pa sam sa što? Allahom. Pa što? Neću harama. Pa kako haram? Zato je harama neću, Pa Velja, valja hvala. to pripremiti role, pa valja to dovući gor, pa valja Pa, to postaviti, valja to spremiti. neka ljubite, bra, sve valja to. Valja to i plati 4.000 eura. Znaš ti koliko je to? Valja plati 4.000 eura. 8.000 maraka, Pa da ljubite, bra. nema, pa da nema, Alma, pa da nema, ne bi platio. Pa Svaka da čast. nema, nema, bolje da naspi put. Bolje mu je da se više mu je sevap da uzme 10 kamiona kamena da naspi neki put. Čitav Nahraniti postača. vijek narod gazi i hoda. Nahraniti Znaš. postača, znaš li ti koja je Drugo je nagrada? nahran postača, nahrani ga. Ali ti Pa nemoj ti mene baš koga tom ti? postaču Nije pričati. tebe! Ti Nemoj nema ti više, mene ne postaču. postiš! Ne Nemoj ti postiš! mene postaču, ljubite, brat tvoj. Neće tebe nahraniti, ti ne postiš! Nema više postača koji ne mere u kući da nema da jede. To ovo samo budalašća, neko se bogati za vrijeme Ramazana. Samo se ljudi Alessane, pojedini bogate, bogate. dobrodošao kingaru. E, kakav sam poklon dobio od Alesana? Role. Joj, ti će dobiti svašta. Ti si ljudima premazao oči. Oni misle da si ti, da si ti Malten, Bože mo prosi, neka je malo, ali eto da si iza njega. Da si iza njega, ljudi misle da si ti, oni misle što ti kada će tako Bog dol dat. Ne, on će gore biti u džehennemu negdje, na E, dnu, on će na dnu biti dole. nisam veći ni bolji A, poklon dobio. Allahamed. Em čovu, hoćete je pitu bava, su rekao si taju. izdati vrat pare. Ali, znači, Alesan, Allaha mi poklon, znači, role, vrijedan tog čitavog iftara što su ljudi tam prava. Dobio ti, jel? Ja. Dobro, a nek mu Allah makar kabule o tom čovjeku, ali tebi, Amin. o tebi, teško će njemu Allah kabul tako i da tebi. Zime, pa kako neće. Parole, evo ja sad, evo sad, ako bude moglo, znači polovim Ramazan sa njim. Eto. Joj, alo, laže tog čovjeka, samo da mu čovjek još dade. Da mu čovjek još dade. Samo laže čovjeka, E, ljudi moji. slušaj. Samo laže. E, vrijedno umri. Allaha mi jeste. Allaha mi jeste. Jo, jeriže, braco, ti si izbaru. Ti si sav narod izbaru koga si zna, ti si njega izbaru. Taj čovjek svaki izbaran. Slušaj, ali to je rođendanski poklon Rule. Ako je rođendanski, to je drugo. To je za To je rođendan. drugo. Neka je, neka je. Amin, amin ako Bogda. Hvala ljudi svima, hvala svima ljudi, ljubio je vas sve. Sve da vas Allah nagradi ako Bog, da evo ima nas 1300 u lajvu. I E, tapkaše al i slušaj, iftere. al Sve da vas e, Bog nagradi ako Bog da, e. toku Ramazana da vam Bog da trostruko više, trostruko Da se ako kata Bog da. usela. Pa tvoja se ne prima Što dova. poželjali. Te moraš posti klanjati da se primi dova. Pustoje priči. Mene Allah bolje voli nek tebi. Allah A, mi bolje daje nek tebi. Ja kada džepi. šta god sam zaista kod Allaha, Allah mi je dao. Pa eto, hajde zatraži kravu nek ti da. Hajde. Neću Allah u kravi. Neću, nema mi čim hrant. Neću. Hvala role, hvala svima. Neću. Neću, nema čim hrant. Hvala ljudi. Hvala role. Jesu Ej, počte hvala tražio. bola meni dao. Pa mene je bukva bolan pritisla. Obje noge preseklo kosti kroz pantole, ja nosim bolove. Šta misliš to? To je Ko kazna. to more da sam malo? Pa Da to ja je kazna. ne Pa on. osjetim bolove. Pa on te Znači, ko da mi kazni. nije bukva na nogama. Pa eto vidiš, on te kazni. Nadeš ti tu? Vidiš kako te kazni. Nije me kazni, Allah mi da tako olakšanje.
da ja osjetim bolova, a gledam kosti kroz pantole, proble pantole, bijele se kosti. I meni je dao da ne ispadne. A bolova, a bolova nisam imao, bolova nisam imao. Zato nisam ti... padao u nesvijest. 5 sata krvario do bolnice dok sam došao u Lišume, dok su me dobili. 5 sata, pita doktor, jesi padao u nesvijest? Reko nisam. Ti si kajati od međe da ne vjerimo da vjeruju, pitaj opi ženi, Demir nam rešta jel pada u nesvijest, kaj nije. Role, to je Allah meni tako dao lašanje. Ništa isto kada su bile tuđe noge tam ispred meni. Nadeš ti to? Pa, eto. Ne znam, pa nešto, pa hararanu si koristio. Hararanu. Bio si bio hvala ljudi. Bio si bio pija. Nisam ni kapi. Ni kapi, hvala Bogu. Ni kapi ja. Pa kako te? Ni kapi ja nisam popio, ni krama, nisam usumio. Evo Mirza kaže, 3 promila imao se u krvi. A, ni kapi. Znaš šta je kapi kejene? Pa ne znam, evo, Mirza, kaj je da zbio torba pijan? 3 godine imao kad je mene bukva pribila. Pa ja, on kaže, sve išao viko, babo, kaj ide viće, štuca se, kaj evo. Ibraga Keskić, hvala Ibraga Keskić. Evo Ibre, evo Ibre, sad Mirza. Evo sad nekog Ibre. Ja te kažem. A nije bio do sad. Ibraga Keskić. Habib. Karču. Hvala ljudi, hvala. Miki, hvala. Ibraga, hvala. Habibi Jalić. Dejan Jagoda, hvala. Hvala ljudi, Ibraga! Dejan Jagoda! Vidiš, ti... Hvala ti, Ibraga. Dova da se prima, ti bi dobio ovce od islamske. Ne bi jedini ostao bez. Ne treba, pa neće Bog. Zna Bog, zna Bog šta je haram, pa mi Bog ne da srećom harama. Allah znadi, ne da meni Allah harama, ljubite, brat. Ne da ma Allah meni harama. Hvala, ljubi, brat, sve. Ti to... Hoću Boga. Jako je neće zašto. Ljudima kaže, narabi koliko si ovaj izove lepine. Evo moje lepine. I ofarbat ću svoje lepine, nećem ću i napisat, ocrtat koje su moje lepine. Od nacrtat ću ljudima da kajem, ove što su nacrtane odgovor, oce lepine jete. Ove nemoj da okusite. E vićeš. Eto. Ja ću otići pekaru, kažem, dede mi 30 lepina napravi. I nacrtaj mi gore nešto, piši da se mogu poznat, ima, stoji da ima jedan hrsus, donosi svoje, da ne idu njegove. Pa narod, ostaće sve lepne, neće, sve ću uzeti moje. A, eto vidjet ćemo ko će za tvoju pripati. Eto vidjet ćemo ko će za tvoju pripati. Eto, ajde. Vidjet ćemo. Jel u kokonu da se dođe u petak? U, 10 do 6. A u koliko se dolazi? Dođeš mi 10 do 6 da smo ovdje pred kućom. Jel se iz pred kuće kreći? Iz pred kuće ulaziš u kuć. Ali slušaj, mogu li ja doći malo ranije, pošto znaš da lepine budu vruće? Nemoj da mi dolaziš. Iva, da te pretresem, imam... Pretresu te čitava da vidim na nešto mi slučajno donijet. Reuf, gdje si role? A ja ti kažem, nemoj role naručivat, ja ću donijet. Eto Boga. Pa nemoj. Ja! Pa da hoće te spasim, da te pomogim. Hoće role, upalit ću live da vidite uživo kad bude, ako bude Ivtar. Kad bude Ivtar. Pa da te ako ne pomogim. Bude Brkić. Da te pomognim za iftar sa 15 lepina. Nemoj ljubite, brat. Nemoj mi nijeto. Isto kad je ona žena basla u džamiju, kad je neki radio džamiju i kod Allaha, kad je došao dol, kad je sam radio džamiju, kad nisi sam.
Žena je uda išla neka bira špijaće i nosila kreć, kupla kreća na ufarba kući. Ja, ja. I sad će uda nema, ona onu u krećanu bila varaju s kreću, pravila oni džami. I ženanu grudu kreća jednu uzela i ubaci u onu krećanu. Nož, isti je toplo. Ja, ja. I kad je bilo pitalo, kaže, nisi sam kad napravio, bila je kad žena naišla, bacila, ima i ona učešće, bacila je grudu kreća za učami. Istina, istina. Istina. Pa isti, a zato je onaj tvoj lepini, da se ne bume Allah to pitao, bacio je eni lep, donijeti lepinu, nemoj Allahu da je bacam ja sad, neće mi lepina njegova nikako. Eto. No, pa ja hoću, ješ donijeti. Eto. Pa makar ja nema. Ne može. Ja hoću. Hvala, hoću da, da ga, hvala, hoću da bak. Hvala, Role. Ne možeš ti dole reći, posle dođeš ti i fali se. Dole, evo ja sam pravi štar. Ne. Ma nema, pa ti ćeš sad i tvoje pet lepina rećeš, ja sam Roletu, otarat ću iftar. Pa jes sam, Boga. Znaš? Pa jes, ti ne mogu, ja. Ti ne mogu sam to taras, da nije bilo meni. Joj, Allaho, lijepi. Pet, a što ne rekneš Roleti, ne nesem kilu suvog mesa. Pa da donesem njivenu 5 kila mesa da napravim spunjene paprike, pa sarmu, pa ovo, pa burek da smljiveni, da se napravi. Pa neš ti praviti koni tamo iftar od 8000. Pa Role, 5 kila kuboza, 5 kila najmanji moram kupit njivenog mesa. Žena je rekla, a nemoj početi, tar ako mi neš kup to 5 kila mesa, ovdje napravim. Mora se to, svašta se poreda po stolu. Ništa, sve ti ima. To kupuj tamo, onaj jeftinu, a meni ostavi skupe lepine. A ti to jeftinu. Jo, tvoj skupi, on je lepinica, ja. Ja. Pa ja. Pa valja. Nemoj ljubite, brat. Lepina, što se tiče lepina, ona su mi najjeftinije. Posljedan bonova, kad kupim ja 10 lepina, dobijem 15, dobijem 15, 5 dobijem džaba. Ne može, vidi. Ko ne bude moje jeo lepine, yes. Neću biti priznat post. Ako ne budu moje lepine. Džaba posti. Joj, ko bude joj, njegove lepine, ode pola posta, ušto je gladovo, ode njemu. Ode njemu tamo. Dobro. Eto, nemoj, mršćeš se. Už sutra post. Ako Bog da. Papa, gdje si papa? Onaj ide ovca, pošto sam ja putnik i dolazim sa daleka puta. Yeah. Vidi, znači, ja. Yeah. Sam ti, ja ti vrijedim kao ti tu po selu 15 postača. Ja sam vrijedim. Jo, neću ja samo iz sela dojuzi, ja ću 5 sela, ovdje će mi doći ljudi. Iz 5 sela, neću ja sam komšiluku ovdje. Pa vidiš odakle ja dolazim. Razumiješ? Okay. No. Hoću ovako rolistu da me čeka. Evo ovako. Da ovo predame napravi. Ovo miješano meso. Platu. Hoću te jebava tenize. Jebe te usta. Napraće. Evo ti što ti napravi miješano meso. Ne, gdje ćeš ti meni graj. Koji ja? Gdje ćeš mi graj salate i paprikaš i sarmuni. I kolačaj, neću župe pravstu zinat. Pa ne mogu ja na to mi postati. Nema kod mene, pa to je luksus, ljubite, brat. Ovo ti je za pravog postača. Ali ovo nije restoran, To ne jede ni Bakir iz Edbegović Role, na iftaru. Pa malo tam prebaci šta god je na platno. Neću, a mislim ono, razumiješ? Neće biti cvrkarice. Cvrkarice neće ovdje se naplate ništa metat. Ništa naplate, ništa. Panda, hvala Role. Pa Mujkiću, vjeruj me, hvala, kad dođi na iftar, ne mora niko doći, bit će mu više primljen iftar. Eto. Ti si kader, pa što, pomozi ja svakom pa inače. Pa ja dođem koje vlija bola, šta ti je? Joj, pa meni je sam apljena radite o migrante kad najdu, nek tebe oni su još sa dalih puta. Ja šta su? Još pa sa dalih. Ma ja šta su? Pa ja!
Ona će da bu neće biti, oj, žena bi ipak kroz prozor, žena bi kroz prozor izbacila. Au, Velja, vidi. Neće, Miki ode u srijedu, nazad. Panda, hvala, rola. Ljudi, hvala vam svima, ljubav, brat, hvala na tapkanju. I ja bi se morala, ja se moram udati, ne mogu izurati. Hoće li biti posne hrane? Moraš nešto rule i posno staviti. Pa kod meni će biti sve posno, kod meni je sva posna. Ajoj, pa ne moraš uzeti sad od Brkića tolike pare, a Skalamutu bez veze. Neću ja tolike pare uzeti, šta će Brkić, neće, ti misliš sve će do Brkić posla hiljad. Neće ljubiti. 1800, kaj je rekao sam ti, za 20 hektara. Nisam rekao, ja sam rekao Brkiću koliko si naumio para, toliko pošalji. Ali čovjek kaže da je u rudniku tam iza rudare poslao 15 maraka po osobi. Ali Brkiću nije to ovaj, da sad da odnese njima, drugi mrši računati tara, odeš sad dol, kaže daj mi ćevap i daj mi jednu ono slatku, čuješ od kam jebem te u usta te jebim. Jebim, sad bi mu čovjek iftar poljubio, i Boga bi poljubio, i sve bi poljubio, nemoj me više ljubite, nemoj me, ba, neću praviti nikakvu tara, neću sad ili, sad svim parama pravim iftar, sad svim parama, ja ću sutra Brkiću, nemoj posto para, Brkiću neću, podaj kome tam šali tamo iftar pravi, ja što moram, ja osmijem para pravim iftar, šta će mene svaki ko ti da mi jebete, danas mi sad živac, iz pete smo danas živac, znaš dobro. Iz pete smo da rođeo, daj mi skotam. Malo ti pete smo skotam, jel? Malo ti pete. Ti klošara ti jebe. Malo ti pete. Mirza, Mirza, pa malo mu. Mirza. O? Pa rekao Brkiš tamo 15 maraka davu u rudarma. Pa bio i role tu kaj po 15. Vidiš sad role tu kaj da tu kao malo, nije to isto. Ma nije malo, pa ti vidjet. Ti vidjet, pa ja kupim pare, jel? E, neću nikako da mi pošalje. Neću nikako, znači, pravim koji dosta sam napravio 7. Ako boda još jedno 10 iftara napravim toku Ramazana, o sebi, to... od mojem giptera. Jo. Moji gipteri meni daju to izdati, izdalji pravim iza se. Da nam Bog u Kabuli svima, svima. O nešta danas sviče, Brkiću, nešta, 2300 izlazi. Pa idiš obik... Vidiš od kao... A vidite, doktorić, ja svoji porak, obaj. Vidiš obi. Ovo će opet vatru ložiti svoji drva. Aha. Joj, babo. E, neću nikako od... Osta, nemoj da mi ko pošalje, reću s njima. Nemojte me, ljudi, da mi se ko pošalje, da kaj, gdje zamirim ta... Ja svako se pravi. Djecinu, tela. Nek dolje kuće pravi tare. Mirem javio, kako haram kod tebe lepina 7 maraka jeboga dijete, a kod mene haram to ja jebote, nemoj se sujim, naš, nemoj ljubite brat, nemoj, neću nijedkog ljubite brat, nisam naučio, ja sam naučio s osmu kako, sto zaranči, ja sve napravim i ta žena zna koliko toliko uljucovni ljudi, jel hamlo, šta te ih kod, šta jebim te, nikako. Mirza. Jel ko, jel da su ljudi to platili te iftare dosta što je bilo? Ja, jesu. Daj ba, pa neki dan, o, preksinoć bi iftar, on nosi neba račun, bolan izvuk, šta je to? Vidite, učešće, jebote, rekao, ja, učešće, jebote, učešće, matere, pišu, ti je čuo sad, eto ti jebo. Jebote, aj, blizu, jebote, matere, biti neftaru niti, i tebe ću vičerat iz kuće, neš biti petak neftaru, znaj dobro, neš biti. Traži je na drugom mjestu. Tu je, koliko ja da ponesem para? Joj, šut, Enis, on se saberi. On najdan bolam uzme teku po osobi, kovaj koliko mu ko dođe. Je, lekko. Zato... Pa zato ne ide u džamijski vam iftar, hođa mu rekao kako ti naplaćuješ, daj viće i ti sad učešće, zato i ne ide. Jovana, ljubila, brat, ne mogu borac ugast. Ne mogu borac ugast, proradili mi živci. Proradio mi želdat. Koliko si klepio do sad? Klepio, na, ala, lijepio sam šta klepio, nisam... Neću više ja se živčiram, čak. Nemoj, Neću se više živčiram. Nemoj kad je u provu, čovjek. Nemoj, pa...
Nemoj, ej, ja te znam, ja te čitam ko bukvar, gde se vam na majku? Čitaj, čitaj. Na puši cigar. Ej, slušaj, ja kad bude Mirza došao gor na iftar, sve ću lijepo da prebrojim ljude, da prebrojim koliko je hrane na stolu, da prebrojim koliko soka ima, da prebrojim koliko mesa, da prebrojim... Oj, ćeš kurat cerite! Kurat ćeš pojeti, ja ću tebi vode donijet! Vode sa česme, neće soka se ni napit! Nećeš nikakvog soka, nikakvog! Nikakvog nećete soka, nikakvog! Upalit ću kameru, Mirza, i sve ću da snimim i moj, da kad iftara se, ja kupim opusačima kisele i kupim i soka kakvog gaziranog, ovog ne gaziranog, a odovim kržljud pošaljom, koliko pošaljete toliko, koliko para, toliko muzike. Opravo si, babo, opravo si. Ej, ja ću sve da snimim telefonom, da slikam šta je iznio i da kajem, eh, ljude, ovite.